Posjetite ovaj kanal jer je on napravio ovu creepypastu i video koji ćete danas vidjeti. I htio bih da pozdravim sve ove ljude koji su mi dali ideju za ovu creepypastu. Hvala vam puno i idemo sad na video. Sigurno nekada niste mogli da zaspite, imali ste osjećaj da je neko tu sa vama u sobi i da vas neprestano gleda. Ali na kraju ste ipak zaspali i ničega čudno nije bilo. To se isto može desiti i u Minecraftu, ali šanse su veoma male da se ništa čudno neće posle toga desiti. Baš to ćemo danas vidjeti u ovom klipu, zato legnite i uživajte, a danas ćemo pogledati creepypastu koja se zove Can't Sleep. Ova priča je o igraču koji se zove Rafi i on je baš volio da igra Minecraft i bio je jako dobar u preživljavanju. On je čak i napravio svoj sopstveni Minecraft server. Ali samo jedan igrač je ušao na taj server i konstantno igrao. Zatim su se oni sprijateljili i zajedno su igrali preživljavanje. Ali jedna čudna stvar u vezi ovog igrača je to da se on nikad nije izlogovao sa Minecrafta. Ali kasnije su stvari krenule po najvećem zlu. Rafi se ulogovao u Minecraft i vidio da je njegov prijatelj već tu i igra. Zatim su krenuli zajedno da igraju i sve je bilo potpuno normalno. Rafi je otišao po obsidijan u rudnik. Pokupio je obsidijan i krenuo je ka kući, a mrak je već pao. Njegov prijatelj nije bio tu jer je tražio templove koje nije uopšte mogao da nađe. Rafi je zatim odlučio da legne u krevet i da prespava, ali nije mogao zato što su čudovišta bila u blizini. Zatim je odlučio da izađe iz kuće i da se suoči sa tim čudovištima i da ih ubije sve kako bi mogao da zaspi. Ubio ih je sve, ali kada se vratio da proba da zaspi, nije uspeo jer su čudovišta i dalje bila u blizini. Zatim je uzeo krevet i postavio ga na jednu ravnicu gdje nije bilo ni jednog čudovišta, ali i dalje nije mogao da zaspi jer su čudovišta bila u blizini. Zatim je krevet postavio na još jednu drugu lokaciju i ubio je sva čudovišta tu, ali i dalje nije mogao da zaspi. Prijatelj mu je predložio da se on diskonektuje jer će možda tako rešiti ovaj problem, pa je Rafi vratio krevet nazad u kuću. I odjednom se pojavio taj njegov prijatelj i prošao je kroz vrata kao da uopšte nisu bila tu. I to je bilo jako, jako čudno. Odjednom, Rafi se okrenuo na sekundu i kada je ponovo pogledao, njegov prijatelj uopšte nije bio u kući. Zatim je upitao gdje je on otišao. Ponovo je pokušao da legne u krevet, ali nije mogao zato što su čudovišta bila u blizini. Zatim je njegov prijatelj izašao iz igre i kada je probao opet da zaspi nije uspio. Ali kada je pogledao kroz prozor, video je to stvorenje koje je bilo u blizini sve ovo vreme i zbog koga nije uspio da zaspi. Istrčao je iz kuće da pogleda to stvorenje iz blizine, ali ono je odmah nestalo. Zatim se njegov prijatelj vratio u Minecraft i Rafi ga je upitao gdje se on nalazi, a on će na to, nemoj da brineš o tome. Zatim mu je Rafi rekao da je baš uplašen i da je video neko jako jezivo stvorenje u šumi. A njegov prijatelj je na to rekao, da,
Zatim ga je Rajfi upitao šta time hoće da kaže i da je baš uplašen. Ali, kada se Rajfi vratio u kuću, to stvorenje je bilo unutra i jako ga je uplašilo. Rajfi je odmah pozvao svog prijatelja da dođe nazad u kuću, a njegov prijatelj mu je rekao da brine previše. Pokušao je opet da zaspi, ali nije uspeo i na prozoru je video opet to stvorenje u šumi. Istrčao je opet iz kuće u tu šumu, ali ga opet nije bilo. Ali kad se okrenuo, video je to stvorenje kako stoji unutar njegove kuće i kako ga gleda. Vratio se nazad u kuću, ali nije smeo da uđe zbog ovog stvorenja. Ali nakon nekoliko sekunde, ovo stvorenje je samo nestalo. Zatim je sve bilo mirno, ali ovo se desilo. I video se ovdje završava i ne znamo šta se sa igračem desilo, ni sa njim, ni sa njegovim prijateljem. Ali znamo jednu stvar, da ako nekada ne uspete tako da zaspite u Minecraftu, a čudovišta nisu pored vas, jedno čudovište je sigurno tu i gleda vas, zato ne možete da zaspite. Pišite u komentarima šta vi mislite o ovoj creepypasti i da li ste nekada bili žrtva ove creepypasti i da li ste nekada sreli. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Lajkujte i subscribeujte ako vam se sviđa. A mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!